simbolizuje sve što volimo na filmu. Priznanje za izuzetan doprinos filmskoj umetnosti ide glumici Nedi Arnerić. Zamolit ću Nedu da mi se pridruži na sceni. Ja moram iskreno da priznam da... Biću kratka, ali malo sam uzbuđena, da se ne osjećam baš pobednikom, jer se meni čini da ja svoju životnu i profesionalnu trku, nadam se, još nisam istrčala. Ali hvala onima koji misle da je jesam već otrčala i istrčala. U svakom slučaju, u nečemu sam pobedila, to priznajem. Trajem u kontinuitetu kao glumica preko 50 godina. A imam samo malo više. I bilo je to uspona, padova, pauza, lepih, tužnih stvari, ali verujte mi da bez vas, pre svega vas Beograđana, koji ste mi najbliži, ne bih mogla da trčim. I hvala što ste me podržavali i kad je bilo najteže. Pa ništa, hvala na ovom divnom poklonu, ali zaista se nadam da ću još i živeti i trčati po filmovima. Hvala. Nedo, čestitam na nagradi. Hvala. Jedna u nizu. Su nagrade nešto posebno u životu ili ste onako prolazna kategorija? Ne, ja mislim da kad dobiješ nagradu možda se u trenutku obraduješ, možda dok je primaš u ruke ta radost još traje i posle toga već zaboraviš prvo zato što ja lično mislim da nagrađivati umetnost je sumanuto, pošto je svako delo za sebe i to nije trka na 100 metara, pa da se kaže koji je trkač najbolji. Uvek bude nepravde i u mom životu, onda kad sam očekivala nagradu, nisam je dobila, onda kada možda i nisam zaslužila, sam je dobila. I pre svega te nagrade ništa ne promene u tvom životu posle te proslave, te večeri, život krene da se kotrlja onako kako se kotrljao i do tada. Kakva je emocija kad vidiš sebe na velikom platnu, pa ta priča koju smo videli danas kroz različite faze i različito vreme? Pa, samo shvatim da stvarno jako dugo trajem i prosto se zapanjim, da sam uopšte još prisebna, normalna, jer stvarno početi karijeru sa 12 godina mislim da nije baš prirodno i ne znam da li bih dozvolila svom detetu da se bavi profesionalno bilo kojom umetnošću tako mlado. Mnogo slatko na Wikipediji, pa one osnovni podaci, pa piše karijera od 1966. i dalje. Da, pa da, stvarno to je malo čudno i neobično. Možda postoji još samo jedan glumac na ovim prostorima koji je izgurao toliko dugo. To je Slavko Štimac. Ali njega je to koštalo kao i mene u životu. Puno toga. Nisu to samo lepi momenti i nije to samo slava. To utiče na nervni sistem čoveka, jer zato je priroda i napravila da se proživi prvo detinjstvo, pa se proživi prvo pubertet neki, pa se onda dođe u mladost, pa tek onda krećeš u neke zrele godine. Kod mene se sve to pomešalo i dan danas ja osjećam posledice toga.
Ali u biografiji to izgleda kao da si bila predodređena za uspeh i da si bila nekako pripremljena za to da će to doći tako rano. I balet, i dramska grupa, nekako kao da je sve ukazivalo na to da će uspeh ići. Ne, po meni je sve to išlo slučajno i ne mojom voljom. I to je neka sudbina. Ja strašno verujem da neko upravlja našim životima od ozgo. Tako da taj neko od ozgo se poigrao sa mnom i lepo se poigrao. Neki put kažem hvala, a neki put kažem aman, zašto je to moralo tako da bude. Žao mi je što sam preskočila period, recimo, gimnazijski. Žao mi je što sam preskočila studiranje na akademiji. Mnogo toga sam propustila što je prirodno u razvoju svakog čoveka. Kako se danas, recimo, sećaš trenutka kad si saznala da ćeš da igraš kod Puriše Đorđevića? To ja kad bi probala da se vratim u mozak nekog koji ima 12 godina i sazna da će igrati u takvom filmu kod takvog reditelja, ne znam kakva je to reakcija. Niti sam ja znala kakav je to reditelj tada s tim godinama, niti sam ja znala kako su to genijalni filmovi, niti sam se ja nadala da će tih filmova biti još. Ja sam mislila to je jednom i više nikada, tako da sam više to sve shvatala kao igru. Doduše, gluma jeste igra na neki način, ali je lepše kad se igraš ovim poslom, kad si zreo i kad znaš tačno šta, kada i zašto radiš. Ja sam bila puštena onako pred kamere kao jedno slobodno, spontano biće i to je Puriši odgovaralo i on, ne verujem kad biste ga danas pitali, da bi imao neki pametniji odgovor, sem toga da je to mlado lice njemu odgovaralo, jer su mu filmovi bili čudni i neobični i naturščici su kod njega uvek dobijali dobre uloge. Mali! Đurđina! Te, tata! Na frontu kod Kraljeva i... popravlja jedan stari nemački tenk. Zašto si ti došao? Vojna tajna. I ja sam sada mala tajna. Ne zove se više Đurđina, nego se zove Marklena. Marklena? Kako ti je to ime? Partizansko. Skraćeno ime od Marks i Lenin. Marklena. Pa. No. Sve se to kod mene događalo slučajno i ja dugo, dugo nisam bila svesna da ću se zaista time baviti ceo život i da će to biti moja profesija. Stalno sam mislila, aha, još ovo, pa kad to prođe, onda idemo normalno da živimo, vraćamo se u gimnaziju, pa onda nije došlo do povratka u gimnaziju, pa sam preskočila taj značajan period za svakog mladog čoveka, pa sam se upisala na akademiju i bila najsrećnija na planeti, ja mislim, u tom momentu, da bi je napustila posle 6 meseci, što opet nije normalno i nije dobro što je moj dragi profesor Milenko Maričić rekao, kad je čuo da treba da snimam neke filmove, ma idi, dete, putuju, snimaj filmove, ima vremena za akademiju. Jer koliko si imala godina? Pa sa 16 godina sam upisala akademiju. Danas bi sve to ja drugačije učinila i ko zna kako bi izgledao moj život. A kakva su ti podrška bili roditelji? Je li tu bilo nekih saveta? Pa, tata je jadan ćutao, nikoga nije ništa ni pitao. Bio je ćutolog u životu, što nije u redu, to mu zameram danas. A mami je bilo samo važno da ja budem jedno normalno dete koje se usput obrazuje. Znači, ja sam sve školske predmete privatno morala da izučim, obučim. Ja sam 2 puta polagala diferencijalne ispite za 2 različita fakulteta. Ja sam dosta toga učila. Naravno, matematika, hemija i fizika, to je za mene tabula raza, što isto nije dobro ako jedan čovek hoće da bude kompletna ličnost, mora da zna od svega pomalo.
ali nekako sam uspela da se izobrazujem uz druženje sa starijim ljudima, pametnim ljudima, intelektualcima. To je jedina prednost možda toga što sam tako mlada imala pored sebe vrlo, vrlo mudre i pametne ljude od kojih sam puno toga naučila. I završila si istoriju umetnosti na... Pa završila tek da imam neki fakultet, da imam neki papir. To je mami bilo važno, da se ima neki papir za ne daj Bože, jer ovo je kratkog veka, nikad se ne zna koliko će trajati. I zaista te glumačke karijere često tako burno krenu i vrlo brzo se ugase. Ovo je stvarno retkost da ovako dugo neko traje, šta ja znam, opet kažem, sudbina. Kažeš, mami je bilo važno da završim fakultet. Jesi u životu naučena da sve radiš, da bude onako kako drugi od tebe očekuju? Pa, dosta sam toga radila zbog drugih i bila jako poslušna i nisam dovoljno mislila svojom glavom, jer je ta glava bila još mlada i poluprazda. Tako da, kažem, sad bi sve drugačije. A kako to da se nisi vratila na Fakultet dramskih umetnosti? Ima mnogo primjera tvojih kolega koji su zapravo pauzirale i onda se vratile da završi to. Zato što su dolazile uloge za ulogom, taj zakon da ne sme da se snima na prve dve godine studija je trajao i trajao. Mislim da je sad ukinut, hvala Bogu. I nekako sam već omatorila, mislim, bilo je glupo da sa 30 godina se vratim na akademiju među klince od 18. Bilo je verovatno nekad teško, nekad lako i lepo. Sad smo te videli sa Lordanom Zafranovićem, pominjamo Purišu Đorđevića. Kad sam kretala na razgovor sa tobom, zvao me Goran Paskaljević i puno te pozdravio, rekao, jedno od najdivnijih iskustava i divna glumica i divan čovek. Dakle, kakva su iskustva bila raditi sa različitim rediteljima? Za Lordana si negde izjavila veoma zahtevan, ali zbog toga dobar reditelj? Pa sad već kad smo kod Lordana, sada ne širimo priču, bilo je puno reditelja, jer bilo je puno uloga i bilo je stvarno puno i filmova i TV filmova i TV drama. Mislim da taj čovek je najzahtevniji zato što i pravi najbolje filmove. On nikad nije napravio loš film. Čak i kad nam se učini da je loš, na prvi pogled, taj film je itekako ozbiljan i itekako nosi neku težinu. Lepo je kad se radi sa rediteljem koji zna šta hoće i kome možeš da se prepustiš. I Lordan je jedan od takvih kojima sam se potpuno prepustila, ali sam se zato jako i namučila, jer je bio stvarno zahtevan samim tim što je znao šta radi, zašto radi, s kim radi i kakav film želi da napravi. Hast du diesmal Angst? Wovor? Vor dem Tode. Warum? Es passiert nichts. Odysseus führt Hekama fort, die Verräterin, zu thrakischem Chersones, wo sie alle Griechen mit fürchterlichen Anklagen überschüttet. Dann nimmt ihr Geist die Form eines Schalfen. Mit dem Namen Meier, der ewig die Göttin von unserem Welt. Ali recimo ovo što je rekao Paskaljević svedoči zapravo o tome da su tebe voleli u ekipi, ne samo reditelji, nego da si bila neko ko je spreman za saradnju, a ko nije donosio manir zvezde. Pa to moram opet da pripišem svom vaspitanju. Baka, mama,
dosta su me dobro vaspitali i ja sam jedno fino, uljudno biće koje se druži sa svima i koji voli ljude. I ako išta mogu da kažem lepo, zaista lepo o svojoj karijeri, o svom životu, to je da sam, to sam tek skoro otkrila kad mi je bilo jako teško i kad sam imala svoje neke velike krize, da me ljudi vole, da me ljudi na ulici bodre, da me u radnji nasmejanu prihvataju, da mi daju podršku. Znači da ipak nisam za džabe ovoliko živela na ovoj planeti, jer kad si svestan da te okruženje ceni, voli, poštuje, da si im drag, to je velika stvar. Zaista nemam ni jedno ružno iskustvo što se tiče moje, da kažem, uslovno rečeno, publike. Ako to nije publika, to su moji sugrađani ili ljudi sa kojima sam se sretala po ko zna kakvom razlogu. Prolazići kroz tekstove u novinama koje su izlazili o tebi, naišla sam na niz komentara baš o tim trenucima o kojima govoriš koji su najteži, u kojima su te ljudi bukvalno bodrili. Ne znam da li ste, kad se završila čitava priča, svi su gledali kako ćeš izaći iz cele priče, kako ćeš izaći iz teške operacije, prepričavali detalje pada, moram da kažem, na jedan način tabloidne novine, a na sasvim drugačiji način publika koja te voli i koja je zapravo navijala sve vreme za tebe. Kažem, to je nešto možda najlepše što je moj život meni doneo i što još uvek traje, i sada sam u jednom teškom periodu životnom i da nema bodrenja sa strane, bilo bi mi sigurno mnogo teže. I zato moram da izlazim među ljude. Ja sam se malo zatvorila između četiri zida, ne izlazim, ne družim se, to nije dobro, zato što pozitivnu energiju čovek mora da, ako je već ima oko sebe, mora da je iskoristi. Tako da obećavam da ću početi više da izlazim i da se ponovo družim sa svojim komšijama, sa svojim sugrađanima. Pa i sugrađani, a i komšije pre svega su bile oni prvi ljudi koji su pritrčali da pomognu. Ja znam da je postao, da kažem, neka vrsta heroja lokalnog, čovek koji je, kad ti se dogodio pad sa terase, bio neki čovek za koga su posle svi pričali da se fantastično snašao. Da su svi bili iz kraja, nekoliko dana neko ko je odgovarao novinarima koji su bukvalno kampovali ispred tvoje zgrade, da su svi uz tebe i da te jako vole. Nema mnogo ljudi na ovoj planeti koji su omiljeni. Ja mogu hladno da kažem da sam među omiljenima. Zašto? Ja ne znam. Možda zato što sam prirodna i zato što ja volim ljude. I zato što ja nemam neprijatelje, i zato što ja ne umem da se svađam, i zato što se ja u životu ni sa kim nisam posvađala, zato što svi moji prijatelji od detinjstva pa na ovamo su i dalje moji prijatelji. To cenim kod sebe i prepoznajem kao jedan od najvećih svojih kvaliteta. Pustite vi priče, film, pozorište, slava, naslovne strane, intervjui, ovo je najvažnije. Biti dobar čovek. I ja mislim da sam dobar čovek. I to se prepozna i onda se odmah oko tebe skupe drugi dobri ljudi, kojih ima bezbroj, a za koje i ne znamo. I onda se napravi ta dobra energija i onda priča krene u pozitivnom smeru. Jel neguješ prijateljstva iz mladosti? Da. Ko su ti prijatelji? Uvijek ljudi očekuju te glamurozne priče, kao glumci se međusobno druže i to. Ko su najbolji nejedini prijatelji? Možda nijednog glumca među bliskim prijateljima. To su sve ljudi koji se bave nekim drugim profesijama. I
to su prijateljstva koja su jako čvrsta i koja traju i na koja mogu da se oslonim, ja mislim, ceo život i koja će me pratiti ako Bog da, dok hodam po ovoj planeti. Kad si otvorila vrata svog novog doma, kad ti se uselila u stan, rekla si da postoji jedno malo mesto i tu su fotografije onih ljudi kojih više nema, a koje si ti jako volela i koji su zapravo i tebe formirali takvu kakva jeste i koje ne želiš da zaboraviš. Ko je sve na tim fotografijama? A pa to je već sad intimna priča, to nije za javnost. Ima tu i rođaka, prijatelja. Familije, ali ima više prijatelja. Nažalost, u zadnje vreme sam izgubila jako puno prijatelja. Otišli su među anđele. Ne znam šta se to događa, ali zaista za jedno 4 godine sam izgubila jedno 5 užasno važnih ljudi za moj život. I ja se nadam da oni negde postoje, da njihova energija negde postoji i da će mi oni pomoći sada kada mi je teško i da će na neki način uspeti da mi olakšaju i ja verujem u anđele. Ne u one anđele sa krilima, ali u neku vrstu energetskih anđela sigurno da verujem i znam da oni postoje. U tvoje poverenje ljudima o tome svedoči i to veliko prijateljstvo sa Zoranom Đinđićem. Jedna od fotografija je Zoranova, ako se ne varam. A to su zapravo neka uverenja zbog kojih si iz svog osjećanja poštenja i poštovanja nekoga bila spremna u jednom trenutku da se politički angažuješ, bez obzira na to koliko te je to koštalo, a da bi i uprkos svemu tome na kraju izašla kao moralni pobednik koga publika i dalje voli i bez obzira na to za koga navija u političkoj trci, kaže ne da je posebna. Pa Zoran i ja nismo bili prijatelji, ne mogu da kažem. Mm-hmm. Zoran se našao u toj biblioteci gde su fotografije mojih prijatelja zato što ja njega izuzetno poštujem i cenim i mislim da je ostao živ da bi naši životi potpuno drugačije izgledali. Možda sam naivna, pustite me da budem, i jesam ponekad naivna. Ali čovek s toliko energije, toliko mudrosti, toliko hrabrosti, toliko političke pameti, mislim da se neće više roditi na ovim prostorima. I zato ga držim među svojim prijateljima, makar mi možda to zaista i nije bio, jer on nije imao vremena da se druži. On je samo radio, radio i radio. Jel taj politički angažman danas kad se osvrneš spada u kategoriju ovo ne bih uradila? Ne, da bi to bih odmah, da. Ponovo bi uradila. Uh-huh. Tako je kad je politika u pitanju, a kad je umetnost u pitanju, imali nečeg što sad ne bi snimila nekog filma ili neke pozorišne predstave, ali da? Kako da ne? Među 117 onoliko, jel? Sigurno, i filmova i pozorišnih predstava, jer vi nikad ne znate kad krenete da radite projekat šta će se desiti. Mm-hmm. To je stvarno mačka u džaku i svi mi radimo najbolje što možemo i verujemo najviše što umemo, ali neka to ne ispadne onako baš kako smo želeli. Pa onda sada kad se okrenem pa pogledam, pa kako nisi nedosvatala da ideš u pogrešnom smeru, da te ne vode dovoljno ljudi koji znaju šta hoće. Rekla sam da je u umetnosti najvažnije, pa makar bilo i pogrešno, da znaš šta hoćeš. A onda i neće biti pogrešno, onda će da ispadne pravo. Da li će se to svima dopasti ili ne, to nije ni bitno, jer postoje umetnosti za široke narodne mase, postoje umetnosti za uži krug ljubitelja umetnosti i ti možda manji čak projekti su meni draži i više me drže nego neki glamurozni veliki kao što su neke, ne znam, Neretve, Užičke republike i tako dalje, u kojima sigurno danas ne bih
imala snage da učestvujem, jer je iziskivalo užasno mnogo vremena, a na kraju ispade još Užička, je dobar film, jedan dobar kaubojski film, a Sutjeska stvarno ne zna se ono ko koga juri i o čemu se tu radi. I ovo je dobra žanrovska odrednica, kaubojski film. Pa to jesu bili kaubojski filmovi, ti naši veliki partizanski filmovi koje je dotirala država i koji su koštali enormno mnogo i koji su se snimali godinama. Mrzim da gledam sebe na filmu i ne gledam svoje filmove, čak i kad su dobri. To znači da ne spadaš u onu kategoriju koja svaki put gleda Ko to tamo peva, bez obzira na to koji je broj puta repriziran. Pa možda sad si me uhvatila Ko to tamo peva. Može to da mora se gleda. Svako da gleda. Da. To može da se gleda, ali stvarno tu ne vidim sebe u filmu. Ja vidim film koji je genijalan i koji je toliko beskrajno maštovit i duhovit i univerzalan i čak i balet Ko to tamo peva je jedna od najboljih baletskih predstava koje sam gledala u životu. Apsolutno, u narodnom. Ko to tamo peva je izuzetak. Sve ostalo izbegavam da gledam. Kako je bilo raditi sa Šijanom? Svi uvek misle da, recimo, snimanje takvog filma kao što je Ko to tamo peva neviđena zabava? Mi se jesmo zabavljali, ali ne zbog Šijana. Šijan je jedan mislio o svom filmu, jer se uhvatio u koštac sa nečim što, ja mislim, ni on nije bio siguran s čim se hvata u koštac. Tako da je bio okrenut potpuno filmu, ali takva glumačka ekipa na jednom mestu mora da je bilo jako zabavno. Mislim, ceo Bife Ateljea 212 iz onog zlatnog perioda kada se u tom bifeu sedelo da bi se slušale najzanimljivije priče i da bi se smejalo i učilo, ali kroz komičan moment. Tako je nama bilo u tom našem autobusu, ne onom na filmu, nego u onom autobusu što nas je svaki dan iz Beograda vozio na snimanje u Deliblatsku peščaru, čim bi bilo je rano, zorom su nas kupili, ali odmah bi krenula zafrkavanja, prepucavanja, šale, pesme, duhovitosti. Pa šta ćete više na jednom mestu? Bata Stojković, Taško Načić, Gaga Nikolić, više ne mogu da ih se sve setim. Mislim, genijalni ljudi, dobri ljudi, dobri ljudi, sve dobri ljudi, nijedan loš čovek, a puno nas glumaca u tom filmu ima, i jako duhoviti i inteligentni ljudi. Beograd idemo kod moje sestre. A sutra ujutru putujemo na more. Kako more? Pa šta ti misliš zašto bi ja sada kada smo muž i žena bežala od kuće? Hoću da vidim more. Pa što to nisi ranije rekla? Zato što ne bi išao. Ako nećeš, vrati se kući. Eno ti, ostani tamo sam. No dobro, nemoj da se ljutiš. Ja idem. Tata, kad budemo došli u Beograd, ćemo opet ići u Zoološki vrt. A ja šta mi što? Ja mnogo volim životinje. U Zoološkom vrtu ne mogu da ga odvojim od kaveza s majmunima. Pa kad su smešni. Simpatičan mladić. Da se to radi pred ovoliko ljudi? Izajte nam polje pa se tamo drpajte. Ma šta je cica? Sad ste navrzano njega.
to mi je muž, može valjda me pipne. Ja bih proverio da li oni uopšte imaju venčanicu. Pokažite venčani list. Hajde. Sve je po propisu. Samo bez pipanja u autobusu. Kako si se snalazila među svim tim ljudima kao nežna žena i uklapala u sve te duhovitosti? Super, odmah sam se uklopila. Znači, taj ortački tip, jel? Bio je odmah ortački tip jer sam shvatila gde se nalazim i da treba da budem opuštena i da će biti onda sve u redu. Tako da sam posle nekih predstava, sam igrala i u Ateljeu 212, to mi je žao što nisam u tom pozorištu i ostala. Škola je kriva. Nisam imala završenu akademiju. Ostajala je posle predstave da popijem čašicu rakije sa Bajom Bačićem, Taškom Načićem i tako dalje, ekipom snova. Imala sam sreću da na samim početcima Trećeg kanala radim serijel u kome je bio gost Taško Načić. I do dana današnjeg se sećam rečenice da kad izađe iz svojih glumačkih cipela i uđe u svoje papuče kućne, prestaje da bude Taško Načić glumac i postaje neko ko uživa u svojoj kući i u svojoj porodici. Jesi uspevala da praviš tu razliku između onog... A da, vrlo. Da ne unosiš posao u kuću. Vrlo, nikad nisam unosila posao u kuću. Zato valjda i nemam prijatelje glumce ili reditelje ili umetnike. A i udala sam se za čoveka koji apsolutno nije iz te branše i potpuno je bilo normalno da kad uđem u kuću da se krene u jedan potpuno drugačiji način života. Nadam se da s te druge strane nije dolazila priča o lečenju, o hirurgiji, suprug ti hirurg, jel? Da, živjeli smo jako opušteno, imali puno prijatelja, puno se dolazilo kod nas, pravili su se roštilji, raznovrsna ekipa prijatelja, ali smo bili uvek jako društveni i voleli su ljudi da dođu kod nas i imali smo jednu divnu baštu u centru grada sa divnim roštiljom oko koga su se otimali, ko će bolje da napravi. To je bio jedan lep period mog života. Imala sam i divnog psa Paju, pa sam imala tri kornjače, pa sam imala papagaje, pa sam imala breze, pa sam imala hrast stari, pa lep period života. O tome kako je Neda Sentiš osoba svedoči i priča o tome da je zapravo ta kuća ostala poslednje uporište starog Vračara pred najezdom novih zgrada i da si se, Boga mi, dugo opirala tome sve dok ti nisu potpuno zaklonili sunce zgradama u okolini. Da. To je ta priča, da. Koliko si uspjela da opstaneš uprkos novogradnjama? Pa jedno 4-5 godina, koliko su se zidale novogradnje, kad su se izidale skoro do sunca. Onda je moja bašta počela da plesnivi, a moj Paja je bio tužan i više nije trčao po dvorištu. U braku si već više od 30 godina, mnogo je slatko što uvek na pitanje koliko si u braku kažeš ne znam tačno, jer mi slavimo u stvari dan kad smo se upoznali. Pa da, za mene je onaj dan kad smo se upoznali taj najvažniji dan i od tada smo nerazdvojni. E pa sad nije čudo što je taj dan baš bio dan pozorišne predstave i dan kad si glumila, jel? Pa jeste. Bio je primamljen, iako nije voleo baš da ide u pozorište, ja sam ga namamila da dođe da gleda Mušicu u pozorištu, u dvorištu, ko je rekao, ajde, to je za široke narodne mase, neće mu biti dosadno. Neka dođe i došao je i tako je to sve počelo, ja kao glumica, on kao publika i eto. Govorila si, počeli smo da živimo... Pa nije prošlo mnogo vremena. Pa kakav je recept za tako dug zajednički život i uspešan u kojem se ljudi vole?
svih tih decenija? Pa da svako poštuje i ceni onog drugog i da ima širinu neku i razumevanje za što šta. Nije lako jednom doktoru da živi sa jednom glumicom. Glumici je mnogo lakše da živi sa doktorom. I on je jadan morao sigurno svašta da mi progleda kroz prste, ali bio je širok i vaspitavan je takav kakav je. I pa to je dalmatinska krv u njemu. Ti baš izgledaš kao osoba koja nije, kako ja kažem, nije teška i zahtevna. Zašto kažeš bi mora da je bilo teško? Teško je njemu. Pa zato što glumci imaju neke šašave momente u svojim životima, mislim. Ne dođu uvek pravo kući posle predstave. Dobro. Na putu su često i kad su na putu čovek nema uvida u to šta mu partner radi. Tako da je bio neki sumnjičavi, ljubomorni, uzani čovek, to ne bi moglo da potraje. Ali je li najteže u tvom poslu zapravo bilo to, to kad kažeš teško je glumcima i glumicama, taj posao zavisi od toga da li će te neko pozvati, da li će se zvoniti telefon i neko će se setiti da je to baš ta žena koja odgovara. To čekanje da telefon zazvoni, to po mogućstvu savjetuje mladim glumcima da izbegnu, jer je to pogubno za živce i za kasnije čak i za posao, nego da se ili upute negde u provinciju, u manja pozorišta, da rade, da budu, da ne zarađaju kao glumci, jer glumac ako ne igra bar jednu predstavu godišnje, novu, on zarađa, kako ja to volim da kažem. Ili da se oprobaju u nekoj drugoj sličnoj profesiji. Mislim, ja sam još što šta u životu radila pored glumačkog svog posla i mislim da sam to pametno uradila. Mnogo se govorilo o tvojoj galeriji i o tome što pa recimo galerija koja je živela nekih skoro 20-ak godina i to mi je ispunjavalo praznine kad su nastupale u profesionalnom glumačkom životu. U čemu uživaš danas? Jesi dalje predavač? Nisam više predavač i žao mi je. Volela sam da budem pedagog, mislim da imam talenta za to. Volela su me i deca koje sam, deca, to su odrasli ljudi bili s kojima sam radila. I morat ću da smislim pod hitno nešto novo što će me ispuniti dok čekam da zazvoni telefon. A u tom čekanju šta bi najviše volila da čuješ? Kakav projekat ili kog reditelja sa one druge strane? Pa, ili nekog mladog sa kojim nikad nisam radila, čije filmove poznajem, a ima ih dosta, ima dosta talentovanih mladih reditelja. Ili nekog iz starije garde, poput recimo Lordana Zafranovića. Želim da ti se želje ispune, a da pre nego što zazvoni telefon, kreneš u neke, da kažem, nove šetnje, nove susrete s ljudima i u to što si obećala na samom početku razgovora da ćeš se više družiti. Želim i ja to sebi. Hvala.